kada smo se parkirali, Demska nikad onako nije bila ispunjena narodom. Tako da ne, evo, ova Vita Savijača, to je moja mama, umela mnogo lepo da pravi. I baš sa zadovoljstvom gledam sva ova jela, sve sam to već jela u kuhinji moje mame. To se reko sprema sada u kuhinjama gde ja spremam i gde moje koleginice spremaju to. Ovoj manifestaciji treba da se doda jedan odličan marketing i da se dovede televizija RTS, da se to unapred pokaže, da se pokažu prilozi od prošle godine, pa da ljudi dođu kada treba da se desi manifestacija, znači unapred da se pokaže nešto što je bilo prošle godine i da se to malo organizovanije dođe. Ljudi su zainteresovani da dođu da sve to vide, međutim, Demska, i sami znate, malo je skrajnuta s glavnog puta, neobavešteni. Mi smo recimo iz Zaječara prošli za Pirot pre jedno 3-4 sata, ovde ništa nije bilo, nikakva naznaka da će bilo šta se desiti. Da nismo znali i da nismo videli sajt, nije da se ovde, da nije tu, nije tu.